120 učenika gimnazije i Srednje ekonomsko-trgovinske škole u Staroj Pazovi plesalo iz kompoziciju Johana Štrausa Slepi miš u okviru manifestacije Maturanski ples koju je organizovalo Udruženje plesača iz Slovenije 2005. godine. Cilj svih maturanata širom Evrope je da obore Guinnessov rekord najvećeg simultanog plesa na svetu. Jednog dana ću se sjećati svega ovoga i bit će, nadam se, lepa uspomena. Odlučila sam se zato što sam gledala maturante ranijih godina i još od prve godine kada sam gledala prve maturante shvatila sam da ja želim da plešem kad budem maturant. Obaramo rekord u broju plesača u istom vremenu. Ja igram folklor, tako da mi nije bilo teško, ali sviđa mi se. Mislim, sviđa mi se ideja za to da pokažemo nešto lepo iz naše škole da donesemo. Tu mi je najbolja drugarica, pa eto malo s njom da plešem, da prođemo, eto da predstavimo našu školu u najboljem svetlu. Bilo je interesantno i zabavno i meni i njima i ja sam njih bolje upoznala. I stvarno, nemam reći koliko oni žele da učestvuju u ovom. Glavne zasluge što se ovaj događaj organizuje i u Staroj Pazovi pripadaju Kancelariji za mlade, uz podršku ove sremske opštine koje su mladi puleni, ponos i dika, a ples ima jednu jedinstvenu poruku i cilj. Pokazujemo to da je zapravo da su mladi snaga naša, da je jednakost ono zapravo prava vrednost koju treba da negujemo, tako da je zapravo to simboličan ples u neku budućnost i neke nove izazove. Naša opština pokazuje da ima jedan kapacitet koja malo koja opština ima u Srbiji, jer mi smo se priključili među 75 gradova i opština u našem regionu i ne više od 100 gradova i u celoj Evropi. Znači, opština Stara Pazova pokazuje da ima jedan trend da ide sa svjetskim trendovima. Maturanski ples održao tačno u podne u svim gradovima u kojima plešu maturanti, a u Staroj Pazovi je to bio osmi put.